Ne! Ajde! Ne može, brat! I propući da se je pobišu ova kula truj. Ne! A pičke! Ajde, brate! Samo sagije, kako? Ajde, ono! Da li mora nekoga drži sa prednjim? Ajmo trule kodele, ono. Ajde, daj se u to. A znaš šta bi trebalo? Znaš kako? Trebaju nam 2 konja i 2 ratnika. I onda ono ko sa kopljima da ja pored drugog. Ajmo cigaš onaj! Prijumre, ovo je moj konj! Ajde! Ajde, on je ovak. Još šta, pa tu. Ali imam šešir. Snimam, ali nemam baterije mnogo. A imaš li koplje, druž? Bez mosta. Imaš li koplje? Imam. Ajde. Ima dolje kuplje. Čekaj, stani! Stani! Šta ćeš da uradimo? Ajde. Pa popenji se na njega! Ne, pa popenji se na njega! Ajde! Dalje! Druga runda! Brate, ovo je